Siz bu zayınatı ne kadar zayıdı? Kaçımı alasacağım lafı. Suprasa bise, ne plaşimo se. Vreme to naše došlo je. Tako pogubi se, nije briga me. Strahovi moji otiče. Se preći ćemo, u neba nemo. Duše naše su spojene. Borimo se zajedno, nikad žalimo. Snovi će biti večnosti stvoreni. Svetlo se sija tu duboko. Pobedom svi pobedit ćemo. Večnosti stvoreni, pobedit ćemo mi. Još diši, veruj mi, večnosti stvoreni.